Dobar dan i dobrodošli na moj kanal Jeca Svaštarica. Danas ću za vas da pripremam boraniju sa 4 vrste sira i piletinom i sve ćemo to zapeći u repu. Ovde sam iseckala jednu glavicu, srednju glavicu crnog luka. Malo ću to prodinstati. Ovde sam stavila boraniju, oko pola kilograma boranije da se kuva u slanoj vodi. Kuvamo je jedno 15-20 minuta. Kada nam se luk prodinsta, dodat ćemo belo meso, pola kilograma belog mesa naseckanog na kockice, oko 300 grama povrća, kog imate svežeg ili ovog zamrznutog, ja sam trenutno imala ovog. Ovdje imamo jednu kašičicu slatke crvene paprike, jednu kašičicu bibera i jednu kašičicu suvog začina. I na kraju ćemo dodati 4-5 čena naseckanog belog luka. Pa da počnemo. Evo, luk nam se dinsta. Ne treba mnogo, čisto malo da krene. Pušta onaj svoj miris. Ćemo dodati onda piletinu. Sečeno belo meso. Da malo uhvati koricu, da se malo prodinska. Lep miriše, belo meso. Dodat ćemo povrće. Ovo je jedan brzi, lagan obrok. Piletina, boranija, povrće, začas se sprema. Ne oduzima puno vremena. Ja stvarno gledam da praktikujem te recepte što ne oduzimaju puno vremena. E, dodat ćemo ovde, znači rekla sam, po jednu kašičicu slatke začinske paprike, suvog začina i jednu kašičicu bibera. Sve ćemo to lepo da prodinstamo, da ukrčkamo. Boranija nam se kuva za to vreme. Tako, sad ćemo da pustimo ovo nekih 5 minuta da se izdinsta, taj luk i to povrće i piletina malo da se još izdinsta. Pa ćemo onda sve da spojimo sa ovom kuvanom boranijom i da dodamo beli luk. Meso i povrće i luk su nam se izdinstali, buraniju smo skuvali, procedili, sipali smo u ovu đuvečaru. Sada ćemo ovo meso da dodamo u buraniju. Sve lepo promješamo. Za to vrijeme smo uključili rernu na 180 stepeni da nam se zagreje. Upaćemo dva jaja. Tako.
dodat ćemo jednu čašu pavlake. Ide sad moj tajni sastojak, a to je ova mešavina iz kesice od četiri vrste sira. To daje stvarno neki specifičan ukus ovoj borani. Sve to lepo izmešamo. I sa ovim ćemo preliti boraniju, dodati joj beli luk. Ovdje možemo da sipamo i malo mirođe. Sada ćemo da prelijemo ovo preko boranije i idemo da stavimo da se zapeče sve to u prernu. Meni se učinilo da ova smesa je bila malo gušća, pa sam dodala i malo mlijeka. Vi ne morate, a i možete kako hoćete. Evo, sad ću sve lijepo prelijem ovako, preko boranije i mesa. Brzo, praktično, začas gotov ručak, stavit ćemo preko ovaj beli luk, on će mu dati posebnu aromu u jelu. Naše jelo je gotovo, rena nam se umeđu vremenu već ugrela i sad ćemo da stavimo na nekih 20-30 minuta, čisto da se zapeče od gore ova boranija. Pokazat ću vam kada se bude ispekla. Evo dok se moja kartica hladi, da vam pokažem kako se lijepo zapekla moja boranija sa piletinom i četiri vrste sira. Vidite kako je dobila lijepu koricu od gore, fenomenalno miriše. Brzo se priprema, a stvarno je jako, jako ukusno. Znači, stvarno jedan brzinski ručak. Ako vam se dopao ovaj moj recept, možete da se prijavite na moj kanal Jeca Svaštarica, a ja vas sve ljubim i pozdravljam do nekog sljedećeg viđenja. Ćao!